Put your drinks up! I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas na Hawks Channel, kao što vidite danas imamo sam program. Pa će lažo tako čati ti rota. Znači, prekinuo me u inter, znači veliki pozdrav svima ljudi, evo nas na Hawks Channel. Sa nama su tu Fazi i Coa, kao što vidite. Gdje ste radi? Znači, ne zna se ko, koga kerebeći. Ko pije. Uglavnom, ko nije znao ljudi da ima žmikavci na serveru, sad zna. Znači, eto koliko je unikatno to sve. Uglavnom, ovaj klip će biti event i malo i pokazivanje autosistema, znači. Tako da, eto što se toga tiče. Ajmo da se portamo do autosalona. Sada vozimo bez veze. I da, bit će zanimljive priče, da. Ne znam da sam bio rekao, jesam bio rekao? Yes. Yes. Ej, jebi ga onda, ne sjeća se šta sam bio rekao, fucking. Ček, kupi auto. I evo ga ljudi, to vam je sistem, znači sad uzimate ovdje, birate koje vozilo hoćete. I sve tako cepate, znači evo, vi kao slite, jeftine su vam jako cene vozila, znači 300, evo ga Banše, 300 kao vam je Banše, evo Stallion vam je 55k, Turismo 200, 2,5 miliona. I tako ono, imate jeftina vozila, stvarno jeftina vozila, tako da, eto sad neću da šaltam kroz cijelo ovaj, kako se zove, vozila. E sad idemo da vam pokažemo motor sistem, znači evo ovdje, znači ovo je običan motor sistem, znači idemo na regularni milion, ovdje vidite cene. Koga zanima neka zaustavi video pa neka pročita. I sad idemo kupi bicikl. Evo ga. I ovdje vam je ovo, znači cene za bicikl će biti povećene, znači. Tako da eto što se tiče toga, znači bukvalno to vam je ceo sistem, znači. I sad idemo ljudi na kako se zove, na zanimljive priče i onda idemo na event. Ajde, sedajte. Vidi ga, ovaj što mi zabu. Stare kosti. Čekaj, sinko. Ajde, trči, ajde, trči. Tako da, eto, ljudi. Uglavnom imat ćete, znači, za, ako vas zanima, pošto dosta vas me pitalo za donacije i sve to, znači ako vas sve zanima to za donacije, znači koliko su košte i manje i tako to, znači nije skupo, imate na TeamSpeaku, u VIP roomu će da bude ovaj, kako se zove, cene, tako da eto, i za spec imena, naravno. Tako da eto, onda idemo na te zanimljive priče, znači ja bio rekao, a gdje ćeš ti, gdje ćeš, ajde, šta startuješ event, stopiraj. Kako se zove, bio vam ja ljudi u 9. razredu, ovdje u Kanadi, i sad, pošto ima 4 časa, gledaj ga, a ovaj već bio na event, otišao, čekaj, sedi. Bio vam ja 9. razred i sad, pošto ima 4 časa u Kanadi koja traju, 1 čas traje ovaj 1 sat i 15 minuta. I sad na zadnji čas smo bili. I ništa, tu ja sedao sa nekim likovima, bleje ono čisto i počnemo tu zajebancija. Zajebancija vam je bukvalno ono kao u Kanadi podjebavanje ono malo. I sad, ništa, tu mi pričamo, pričamo i ovaj... Počne tu podjebavanje za moj akcenat, kao što ja imam engleski akcenat, kao i ništa, taj lik tu mi se nešto kurčio bio, kao, pošto ima veliki jezik, znate, ono, kad ume da spušta ljudi, ono, i ništa, ja mu kažem, ovaj, šta je bilo, ajde da, ovaj, da se bijemo, ajde, ako imaš toliko muda. I sad kad je on bio to rekao, znači, ja bio, morao da idem do WC-a, znači, i bilo tu skoro kraj ovaj škole, i ništa, ovaj, odem ja do WC-a, vraćam se ja, on kaže nastavniku, ne, nastavnici, nastavnica je bila, da, kaže nastavnici kao ja da hoću da ga bijem.
ništa, dođe nastavnica meni počne sere, pa ja joj kažem, pa jel ti ne vidiš šta je on meni rekao i bio i šta je srao. I ništa, ovaj, tu kao, ti ja sam kriv zato što šta ima ja da ga bijem i tako gluposti i ništa, ja, ja mu bio rekao, kad je, pošto nastavnica je bila otišla i ja, ovaj, opet smo sjeli nazad na mesto i ja mu bio rekao, slomiću ti ovaj kičmu čim budemo izašli iz škole. I on usro se i bato opet kaže nastavnici, on ode kod direktora, to jest nastavnica ode kod direktora, ja pap, završi se ovaj škola, odem kod direktora odmah, pošto odvela me nastavnica odmah kod direktora. I ništa, znači ovaj, ja počeo da pričam s direktorom, ono, s direktorom da i kaže direktor, budeš ga pipno, dobit ćeš ovaj kaznu, znači bit će suspendovan. Pošto ovdje ako se bijete odmah ste suspendovani iz škole i tako te gluposti i ništa, znači ništa nije ni bilo. Znači lik se usro ko pička i ništa, ono, ništa nije bilo. Oni su kao pričali s njim, tako su oni meni rekli kao da više to ne radi, da ne sme da radi i to je to, znači. E, tako da, eto, znači, jajare su vam svugdje, ajmo sad na event. Znači, ne verujem da je, čekaj, nije... Samo kucaj i join. A, zaustavio si. Ej, jebi ga. Zakasnio si. Ajmo na event 14. Evo bakice kako trče, znači... I to vam je to, znači takav jajariluk jebem ti je ovdje. U Kanadi, znači... Svi se što imaju veliki jezik se kurču. Čekaj, izbacit ćeš mene. Jebem ti život, ne zna se. Čekaj, dimo, ajde bre, sedi. Evo ga se, ajde. Evo ga, ajmo kat. Tako da, eto ljudi, čuli ste ono, jajaruluk vam je tu, znači, šteta stvarno za te likove. Što je to tako, znači, zato ja više volim... ove što su iz Europe likovi, znači ovdje ima i internacionalnih ovaj studenata ili đaka kako god. I stvarno sa njima se bato najviše družim zato što oni su bato isti ko mi, što su ima iz Njemačke likovi, iz Austrije i tako to, znači uglavnom nisu odavde i oni su skroz drugačiji, znači jebem ti udarim u ovaj stup. Zašto sam ja zadnja, a Coa je prvi, ajde mi reci to. Gledaj, opet udarim u stup. Uglavnom, eto, rekao sam vam što se tiče toga, znači, nadam se da je zanimljiva priča, ako nije, jebi ga, naći ću bolju u sljedećem klipu, znači, sad ću pokušati da pričam u svakom klipu zanimljive priče, da bi vama zanimljivije bilo dok... Brate, opa. Za glavu. Opa, da ti, lako koncentracija. I naravno, ja prvi, deće te pice. Džabe vama što vi prvi ste. U početku kad ja ovaj vas sjebem. Samo da me ne sjebe sad pri kraju. Dobro. Uff, ovdje je sad zajebano iza kad idete, znači ovdje, pošto ovaj kart jako brzo se pomera, nema šansa, vidim me stignu i ako se roknem sad u zid, ja bio rekao sad će da se završi, a imamo ono još pola eventa bata još da se odradim, još toliko koliko smo odradili. Uglavnom eto, peto dominira, kod Vazija. Kukvak. Inače, 2 evra je donacija za prodaju petla, tako da možete se javiti meni, daću vam platnicu. Ako niste iz Srbije, onda jebite. Uglavnom, ako vam treba ovaj nastavnik neki da vam nauči petlo ovog nekog ženku, mislim, uglavnom učio je ženke, tako da... Samo se vi javite i ovaj, bit će ovaj čas, kako se zove, parenja.
Ne, ne, jebem te usta, evo ga, pazite vrčo, jebi se, znaš. Zna si koju bolji dečko. Evo, zaustavljaj, evo, znači, ajmo još jednu partiju da te oderem. Čekaj, nije mi se očitalo ovo. Evo je, da pustimo. Ajmo guranje s monsteri. Jao. E da, ovo ćemo sada, ko pobedi ovaj event, ubija obojicu sa miniganom. Ajde, možda uđutiš. Ne, nego ubira oružje s kojim ubija. Dobra, ajde, neka bude jebis. Jel može ovaj da uđutiš tog peta? Kvak, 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 kvak. Kokoška, kukuriče, bato, koko. Kod mene je po 6 ujutru. A ne, ne, ne. No, ode i co? I evo, medio, jebem te usta. Jao, evo, pade. Sad će fazi da nas prca. I to od nazad. Jao, evo. Ovo je pali. Pa ja nisam krenuo ni da, nisam stigao ni da upalim. Šta lažeš, a oboje ste krenuli isto vreme, ajde. Dođi tu. Sad će ova baba da nas ubiješ, čekaj da je sad ću jedati dan. Nemoj da si sicigan. Op, op, opa! Gledaj kung fu, vrate, opa! Kung fu baba. Aj, pusti ga, neka nas prca. Ajde, ajde. Ajde, ajde, vidjet ćemo šta je ovo. Mož. Mož. Ajde, sva, srećno ti. Čekaj, sedni, moramo, pošto je sve modi na srpskom. I believe I can fly. I believe. Evo ga, znači ubija nas, jebem li mu sisku maminu. Uglavnom ljudi, eto, kako ide ono da mašemo? Je znaš komandu? Ne vjerujem da to ima uopće, mislim nije ubačeno pa ni moći. Dobro. Uglavnom bit će ubačeno, još neke stvari uglavnom bit će na update-u sve i svašta. Čekaj, nemoj da trčiš toliko, nemoj da ti stigne. Vidi ovo jebote kako spore ide. A pazi što držiš ruke, a pazi moja bakuta što ovaj širi ruk. Najjači baja, idemo. Sad ću da vam pokažem trčivalu. Ajde se trkam, ajde. Ovo, ama ne koristim. Ajde, ko je brži? Ovo, nemoj da koristiš bunny hop. Vidi moja baba najbrže. Eto, znači. Uglavnom ljudi, eto, znači, to je mala bukvalna sprdnja što smo odradili, tako da eto, znači, dođite na ovaj open server danas, znači u 20h i pa mi je u opisu videa i jebi se. I ovaj, dođite da na open servera i dođite na TeamSpeak da se družimo malo da bude bleja. Tako da je, eto, to je to od ovoga klipa. Ako ste uživali ostavite like, ako ne dislike, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Pozdrav! Alo, fazi. Čekaj. Nemoj da te sanje. Fazi, nemoj se da te roknem batom u glavu. Ja iše bre, pozdrav kaži bre. Čekaj. Pozdrav. Ajde, eto.